To nije prljavo, to je propolis, prirodni antibiotik. Ovo su kadrovi koje smo navikli da gledamo na selima. Ali ove košnice nalaze se usred Beograda. Na krovu tržnog centra Ušće košnice obilazi Stanko Rajić. Evo ovde je sve novi med ubačen unutra. Vidiš kako se još sija? Kad napune ćeliju, one će ovako zatvoriti vosko. Na ideju je došao pre 10 godina, a prve košnice je postavio na zgradi ambasade Francuske. Moram da kažem da je med prvoklasan. Na svim sajmovima gde smo slali uzorke meda, osvajali smo zlatne medalje. Rajić kaže da pčele u gradu uspevaju da prerade nečistoću iz vazduha. Udruženju pčelara iz Beograda nije glavni cilj proizvodnja meda, već oprašivanje gradskih biljaka. Ovde nema prestanka paše, stalno nešto cveta. Ona sitno lisna, prva lipa koja cveta u Beogradu već pre 2 nedelje je zamirisala, sada kreću druge, a da vam ne pričam o raznovrsnom bilju koje raste. Znate da je Beograd poznat i po lepim terasama, da naše sugrađanke gaje predivno cveće na njima, a tu svugde pčela nađe po nešto. Osim Beograda, praksu urbanog pčelarstva u regionu za sada ima samo Ljubljana. Đorđe Kostić, Al Jazeera, Beograd.